Pozdrav svima, hvala za čestitke. Očekivano teška utakmica protiv dobrog napretka. U prve 20 minuta je sevalo sa svih strana, tako da su imali nekolicinu prilika da oni to povedu. Mi smo trebali što pre da se saberemo, to smo prvo napravili sa malom rotacijom unutar sistema i onda naravno da smo smirili domaćina, postigli smo u pravom trenutku taj zgoditak koji je na kraju i presudeo. U drugom poluvremenu hteli smo da imamo malo sigurniji pas što je i bio. U prvom poluvremenu to nije bila naša vrlina. Probali smo da držimo kompaktnu formaciju protiv relativno rastrčanog i razigranog domaćina i da mu ne puštamo toliko prostora koliko smo im puštali u prvih 20 minuta. To smo uspevali, bila je tvrda utakmica sve do kraja i na našu sreću odnosimo ta 3 boda, iako smo mogli u drugom poluvremenu čak i da to sigurnije privedemo kraju. Imali smo i neke prilike, ali sve u svemu to je bilo to i naravno da iz jednog teškog gostovanja se vraćamo veseli. Prvo dobro večer svima. Pa za utehu i ne može baš iskreno da vam kažem. Ono što smo se spremali da odradimo u početku samom utakmice smo i uspevali. Momci su, da kažem, pružili svoj maksimum do faze završnice. Tu smo imali malo problema, ali ipak je Zvezda ekipa koja je mnogo iskusnija od naših momaka i ekipa koja je, da kažem, zasluženo pobedila. Možda uz malo sreće mogu rezultat da bude i nerešen kad gledamo celu utakmicu u globalu. Svojim momcima nemam toga mnogo da zamerim, iskreno govoreći, a Zvezdi želim svu sreću i pobede u narednim utakmicama. Pitanje, ja se izvinjavam za oba trenera glasa, ne čini li vam se da je